Ja sam Eksterbin i danas po prvi put na mom serijalu igramo Agario. Pa dakle ime će nam biti Eksterbin. Sam i stavit ćemo ovako. Bijelan znak. Idemo, krećemo. Izvinite ako bude malo lagovalo. Za sada nema nikog u blizini. Evo vidite, to je to što se pričava na lagu. Malo zakući. Evo nas. 5 minuta 32. Vrlo dobro smo krenuli. Ja nisam baš neki igrač Agarija. A vidite, laguje. Idemo danas ući u top 10. Vidite kako to koči. Inače igram na tabletu. Ali nije kočilo ovoliko, ne znam zašto, zato što snimam. Ovo je neki Sirius. Hvati. Dobro da se podijelim da pojedem ovoga. Gore. Ne znam da li to bilo pametno. Bježimo od ovih većih. Hvala. Skor 238. Nije veliko. Ovako za svaki slučaj ćemo se podijeliti. Znao sam. Opet se vraćamo sad na staro. Danas moramo ući u top 5 ili u top 10. Ovih ima puno. Sada kada bi njih pojeo. To bi bilo dobro. Sastavio se. Hvala. Malo. Inače, ja budem ogroman, ali ne znam šta se dešava sada. Jer kada bi ovog pojeli... Daj malo, he. Za sad sve dobro ide. Dođem killeru. Ne. Može se.
ovaj napad. Ne. Ne. Nešto odigrat ćemo još jedan partiju, šta ćemo? Ne. Znate, sutra očekujte, bit će Agario sa Triangle Gamesom. Znači, bit će Agario sa Triangle Gamesom, malo ćemo se timovati. Ne! Znači, potrudit ćemo se da budemo prvi. Ne! A, da. Prvi pokušaj je bio najbolji. Sad ćemo odigrati još ovo jedno. Potrudit ćemo se da ostanemo što duže. Sve je za sada dobro. Skor nam je 90-100. Sad smo prešli 105. Inače, možda sam vam već ovo rekao, ali nisam neki igrač Agario. Ne znam da li sam vam to već spomenuo ili ne. Oj, dobro. Spasili smo se. Okej, za sad sve dobro prolazi. Sad ćete vidjeti, znala sam. Čim ja dođem do njega, on se počne pomirati. Nema šta. Ne! Ne! Odigrat ćemo još jedan partiju. Kako smo se rasuli. Okej, sad... Ne! Daj! Ovo je bilo kratko. Idemo. Što? Daj. Ovo je dobro. Ne. Ovoga. Ne. Dođemo. Okej, idemo. Jaj, ovog sad kad bi pojao. Dobro. Inače imaju novi skinovi u Agariju.
Imam ja te kodove, ali neću ih koristim, zato se ovako. Dođi. Ja njega kad bi sad pojao. Vraćamo se ljudi. Izašli smo. Onda igrat ćemo još jednu. Gente, imali smo smetnje. Moja sestra me zvala. Sakinut ćemo iz početka. Kao što vidite, ja nisam neki igrač u ovom igru. I ništa ljudi, vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao. I stanite. Ništa, hajde, čao. Zazam se ljudi, ajmo odigrati još. Znači sada povodom ove još jedne partije. Također ako vam se sviđa ovaj klip, ostavite share, subscribe. Posjetite također kanal Triangle Games 17. Subscribe se na taj kanal ako želite. Ovo je oko. Također ja vjerujem ovdje u ovom Agariju da imam cheatera. Znači oni hakuju Agariju i kad krenu igrati oni budu ogrom. Panda. Ne. I šta ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode. Vidimo se u sljedećoj. Ćao.